Nerešeno u Stepanovićevu, kakvi su vaši utisci nakon utakmice, da li ste zadovoljni bodom? Pa utakmica kao utakmica je protekla po meni u jako visokom nivou trčanja sa dosta tempa. Ne mogu kažem da nisam zadovoljan sa 1-1, ali mislim da taj rezultat ne odgovara ni gostima, nešto ni nama specijalno. Uvek je lepše kad se uzmu sva 3 boda. Mislim da je utakmica mogla da ode na obe strane što se rezultatski tiče. Poželeo bi sreću igračima Fruškogorca u nastavku prvenstva i čestitao svojim momcima na fair i korektnoj danas borbi, tako da idemo dalje, gostujemo sad Sirigu, pa idemo dalje.